shvatila si da ti treba neka pažnja, jel? Pa nije, nego generalno ja volim tu popularnost. I brate, ljudi generalno vole da me gledaju. I kao što na OnlyFansu, tako i na TikToku. Da. Da sad kao nađem nekog momka koji mi se sviđa, a da njemu smeta što imam OnlyFans. Dobro. Ja bi mu rekla, druže, samo produži dalje. Na OnlyFansu možeš ti da izbacuješ pornografiju, a možeš da izbacuješ slike zakopčane do grla. Čuj to. Znači ti možeš da radiš što hoćeš. Ti ne moraš da se skidaš, brate, na OnlyFansu. A nema veze. Ljudi su glupi, zato, mislim, ili su glupi ili se prave glupi. Dobro. Stop. A brate, nije ti ništa moje. Ama, ne moraš da me udariš. Yes. A druže, sam li te udarila namjerno? Pa ne, ali jesi, visi, vidiš da ne možeš. A onda stani sa strane, treba da se daš ta para. A duvaj ga, bre, deda. Evo, znači, najjačeg auta, koji je tema svih priča po TikToku, YouTubeu, a sad ćemo da vidimo kako je to unutra i šta nam Tamarica ima ispričati. E, sad je on dobar. Sad ću ga im, samo kako se vidimo, od tamo otvorno. Dobra. Maja, širi on tamo, fino. Je li ovo ona GoPro, jes? Ma jes, ali nova GoPro, nije ono GoPro. Da, da. Naš, ma ja. Isto ko ovaj autić, kakav je ovo autić, šta je? Najjači, brate, a? Hajde mi objasni šta je, kako dođe na ideju? Za ovo ćemo da se vozimo ili što? Vozi, bona, pa ide, ne možeš malo goriva, ja znam da je ovo puno troši, ali... Nije, boga mi, onaj drugi mi više troši. Jel? Znaš da sam uzela onog BMW-a M8. A joj, pa vidi, jel, otkud prvo mi reci, evo, ideja za ovakvu boju? Pa, zato što sam htjela da privlačim pažnju. Dobro. To je inače u opisu mog posla, razumiješ, tako da radim sama sebi reklamu. Dobro. Da imam OnlyFans da... Aj ovako, aj mi polako. Ti si bila ono što sam ja mogao da primijetim, tenisirka u mladosti. Da, bavila sam profesionalnom tenisom. Dobro. 4 godine sam ti trenirala tenis na Floridi. Dobro. U Americi, u najjaču akademiju na svijetu kod Bolitjerija. Dobro. Kako se zove, sa 13 godina sam ušla, to je bila sam najmlađa te godine na svijetu koja je ušla na VTA listu. Dobro. Sa 13,5 godina, bila sam ti sa 12 godina do 14 godina druga u Evropi, do 16 godina sam bila treća u Evropi. Dobro. Kako ćem, koja ćem se... Evo ti ovako, sačekaj. Ajde gore na onaj, ne idi gore na onaj izlaz, ne treba karca, idi gore na gornji izlaz. I onaj... Da. I ja mi sad ovo reci, i odjednom šta bi, pa, shvatila da je umor tu? Nije bre, nego povrijedila sam se, nastavila ja da igram, sigurno da se nisam povrijedila. Dobro. Kako sam se povrijedila, nisam smjela da igram 7 mjeseci, vratila sam se u Crnu Goru. Svaki dobro. Mjesec sam ti išla na neke terapije u Njemačkoj. Aha, dobro. I kako se zove, tako sam i batalila. Mislim, ja sam mogla da se vratim. I kako onda, znači... Onda si krenula malo, kako, shvatila si da ti treba neka pažnja, jel? Pa nije, nego generalno ja volim tu popularnost, znaš, dobro. To nije f***, kako se zove, kad djeca trče da se slikavaju dobro. Sa tobom, ono, to ja baš gotivim, dobro. Kako se zove, i tako ti je krenulo sve, ja rekao, ajde da napravim neki boom, da se to desi. Ali, i ona je krenula si, evo, kako ovo auto? Daj mi to doći. Kako doći. Misliš? Kako mi da ovo baš uzmiš i to? I da se toliko zaradi na OnlyFans, to mi je malo. Pa, znaš kako, ja, kao ja, treba i da imaš malo sreće, kao u svakom poslu. Dobro, poslu, naravno. Ja, brate, meni iskreno da ti kažem, ono, posrećilo mi se, i brate, ljudi generalno vole da me gledaju. I kao što na OnlyFansu, tako i na TikToku, i tako da svim društvenim mrežama. Dobro. Realno jesam zanimljiva, kapiraš. Dobro, vidi sad, evo, ja ću ti najiskrenije reći, muško sam. Aha. Tvoje tijelo nije nešto sad... Ništa specijalno da bi sad rekao čovjek, sike si uradila, nisi ti to imala. Pa da. Znači malo usne napuvalo, ovo ostalo usne vidi. Usne nisam dirala, usne nisi. Su moje brate, samo što sam dobro, radila su treninga, od treninga, ajde noge si napucala, da. Tenis, to je okej. Okay. Izgledam dobro, ali dobro, nije to sad ništa sad specijalno. Ono da kaj, va, a je, jednostavno brate, ljudi me gotije, ja svaki mjesec, evo sad ti kažem, uzmem baš brdo para. Na primjer, hajde mi sad ovo reći, šta je meni tu fascinantno. To je znači frer, ti mu znači kaže, ti imaš svoj taj kanal. Evo, pazi, jeste, subscribe ti košta na mom kanalu $10. Dobro, plati. Unutar OnlyFansa se sve naplaćuje. Dobro. Pazi, ti imaš neke slike na zidu. Razumim. Koje, kako se zove, oni mogu da vide da tih $10, ali unutar OnlyFansa se sve to naplaćuje. I sad, na primjer, ja sad, evo, ja i društvo moje sjeli.
Dobro. I sad mi, kako se zove, tebe hoćemo da gledamo. To ima, jel, posebno kako to ide, jel, se plaća i... Da. Samo tako. Ovdje, jel? S druge strane, aha. Samo s druge, druga. Eta. Svidla što ti je, hajde. Šta je to, a? Produkcija. I ajde, nastavi. Kako je onda on... Posebno, jel plaća za... Pa ti može da se, da, pa može da se napisuješ sa ljudima kako ima se zove, to, ja. Ima ta opcija, da, da, dobro. Ne postoji ti video call opcija, ali i to ima, to je mnogo, znači, skuplje, jel? Da, da, mislim, ono, kako se... Pošto vidim da je ultra, ultra, sad to... Pa svi živi, kako, brate, svi živi. Znaš kao, ne, OnlyFans, ovo, ona, druže, svaka treća cura ima OnlyFans, znači, da. Dobro. Sad sve vidjela je naš lova, ovo, yes. Ono i sad i one, e pa, vako. Ja, ali ima ko je preteća početak. Pa, pa evo, ja sam, na primjer, nekad, desno, da, prije 2-3 godine sam snimao onu Kristinu Mandarinu. Ko je ta, brate? To ti je, brate, iz Hrvatske, cura koja je prodavala mandarine, slučajno je neko usko, imala velike grudi, ajde, postala je u to vrijeme hit, viralna hit i sad je ona na tom OnlyFansu. Vidim da mnogo, mnogo živi, ali ona ima te neke, kada im pleše, kada Kinezima neke želje ispunjava, da. I to. Jel to ima i ovdje ili je, pa to da, samo u Hrvatskoj? Pa znaš kako, ja ne bih iskreno da ti kažem otkrivala sad da, ja. Što su OnlyFansa tiče ništa. Dobro. I dragoga što ko hoće može dođe. Naravno da vidi, kanalu, evo čuli su sad. Ali tu. Generalno, brate, ono... A traži li neko happy end, brate? Ono, da kaj, ajde, dođe, ono, želim da te vidim, brate, u Dubaju. Brate, imaš ti budalaša, svakakvu ponudu, brate, ne na OnlyFans, imaš i na Instagramu, budimo realni. Znači, ljudi, dobro, koji su retardi, ozbiljni retardi, koji pitaju, dobro, milion, znači, najglupljih stvari. Kažem ti, ja na Instagramu to ni ne otvaram, jer mi to sve ide u requested poruke. Dobro. Ali na OnlyFansu, naravno, kad neko pita tako neku glupu stvar, bilo kakvu glupu stvar, meni koja ne odgovara, ja ga upozorim jednom, ako on opet pita, ide na blok i ćao. A vidi, jel tebi sad teško naći, evo, normalnog momka, kad ja svi znaju... Ja imam momka 3 godine. Jeli, dobro. I on je u tome, sasvim mu je okej, okay, to naravno je... Naravno da mu je okej. Okay. E to je, to vidiš, e to vidiš, to je napredak, pa, da. Pa znaš kako, i prvenstveno, ja i sad, recimo, hipotetički pričam, da. Ja da raskinem sa ovim mojim momkom. Da. Da sad kao, nađem nekog momka koji mi se sviđa, a da njemu smeta što imam OnlyFans. Dobro. Ja bih mu rekla, druže, samo produži dalje. Ja. Znači, jer ja moj OnlyFans neću nikada u životu izbrisati. Dobro, zarad znači, nikog, jer da, to je moj dinar, moja, da, sigurnost, druže. Jest. Ja sam zaradila 2 auta, zaradila sam, da, evo sad stan od toga, druže, imam što god hoće, to je moja, da, sigurnost koja mi, razumiješ? Da, da imaš, kažem, to je tvoj biznis, da, isto to kažem, kao, da. To ti kažem. To je nekako najbliži striptizet, jeli? Ma, pa ne možeš to tako da nazoveš, mislim, dobro, zato što na tom OnlyFansu možeš ti da izbacuješ pornografiju, a možeš da izbacuješ slike zakopčane do grla. Čuj to. Znači ti možeš da radiš što hoćeš, ti ne moraš da se skidaš, brate, na OnlyFansu. Ma nemoj me za... Ti ne moraš da se skidaš, ja ne vidiš, slab sam sa tim OnlyFansa. To ti nije isključivo pornografija, isključivo, da, gole slike. To ti možda izbacuješ što hoćeš, slike u donjem vešu, dobro, slike zakopčene do grla, kako što hoće, znači to ti, znaš, to su ovdje ljudi tako zamislili, zato što mi je tako najlakše da kažu, da, a gdje ona kurva, znaš tamo. Da. Zbog toga, ti možda radiš što hoćeš, u Americi, na tom OnlyFansu ljudi prodaju recepte hrane. Čuj to, da. Znači to su gluposti što ljudi ovdje, znači, nas slušaju. Znači nije to tako, a reci mi, evo ti kao, evo, djevojka koja kupila si auto koje želiš, i to unikatno auto, praviš pare. Misliš da su se danas muškarci pogubili, da nema onog pravog muškarca, da nema ti neki, da su previše žene postale dominantne? Pa da... jeste, pa jeste, definitivno da ti kažem da jeste, žene su baš postale dominantne, ali ja ti opet kažem, ja imam već vezu 3 godine, da, tako da se ja nešto nisam puštala puno u te vode. Znači, dobro, da, je li, ja sad... i, dobro, mora biti, to je neki kralj sigurno, on mora biti jači od tebe da bi ovo sve ispratio tvoje. Moj momak? Da. Pa i nije baš tako, nije, znaš, ranije on ima baš mnogo para, ovo, ono, da, umeđu vremenu se tu sad nešto, da ti sad ne objašćam, da ulazim u njegov privatni, dobro, život, ali ono, znaš, volim ga, tu smo, držimo, naravno, se zajedno, on mi pomaže stvarno i velika mi je podrška u svemu. I to ti je dobro da te, znači, to onda okej, okay, to ti je, ovo je shvatio kao tvoj biznis. Pa da. A na TikToku si dobro napravo... Dobro je i njemu koliko i meni se. E, ali vidi, na TikToku si napravo... Bum, yes, si baš bum napravo. Jesam, brate. Ona, jesi očekivala da će tako eksplodirati? Jesam, iskreno ti kažem, jesam. Pogotovo zato što, znaš, kako ti na TikToku, sve što gluplje stvari pričaš, ja, ti si popularni, brate. Dobro. Ali sad ih ima toliko, znači, ljudi koji pričaju glupe stvari, koji su popularni, da više novi ne mogu da se istaknu. Da. Jel me razumije? Da. Sad je to što je.
Da. Ti ljudi koji... Ti ono si iz svoje glave ili si neke viceve ili ne? Neke stvari. Ma, neki iz moje glave, a neki mi momak moj nalozi. Da. To ja i on zajedno da, sve, da, znaš, stvarno. Pa to je onda okej. Okay. A onaj momak, onaj što čudno priča, onaj što nešto snima, i on je u tvojoj ekipi ili... Gagi. Gagi, da. Gagi, jeste, jeste, evo mali snimaju. Jel, evo vi snima, ja snima, i ovako je non stop, jel? Konstantno, jel? Zajedno, pa kao. Da, Gagi, Gagi isto u moje ekipi, kako se zove, tu mi on. Imam još jednog što je iz mog tima, ono što nije poznat, da. Kako se zove... I Gagija si poupala, i Gagija sad in... Jeste, jeste. Ono kad eure brojite, jaj, to je ono, to moja djeca gledaju, kaj, pa vidi, oni su meni rekli što ne snimi štamaru. I tako, i onda su mi oni pokazivali, onda sam vidio imaš dobri šala, možemo mi krug nazad. Pa da, naravno. Aha, i onaj, onda sam shvatio da se sve nekako vrti oko te... A znaš šta je meni najjače, kod ljudi ođe kod nas? Da. Mislim, ne samo ođe u Srbiji, nego i u Crnoj Gori, pošto da, sam Balkan, ja govorimo, da, da. Brate, ljudi su glupi, zato, mislim, ili su glupi ili se prave glupi. Dobro. Stop. Ništa, ideš dalje, ideš. A ne, sad ćemo da ga stani, stani, meni, Bogu moj auto. A brate, nije ti ništa moje! Ama, ne moraš da me udariš. Yes. A druže, sam li te udarila namjerno? Pa ne, ali jes, misli, vidiš da ne možeš... A onda stani sa strane, treba da ti se daš ta para! A duvaj ga, bre, deda! Ja, on tu saobraćaj imao svoj jec. Sušti njega, druže, pun tam udarim od... Evo, ovo je dobro za emisiju, brate. Ja, ali ovo moglo je do ekcesa doći. Ovo smo mi zbog emisije. Moglo je do ekcesa doći. Čekaj, da vidim. Čekaj, da imam što retrovizor. Jes, boga mi, otišao retrovizor. A otišao retrovizor, imao smo svuda. Evo sad i Belaj će biti. Dobro je ovo, dobro je te. Evo i Belaj udarili auto. Pa dobro je sve to, dobro je, dobro je, dobro je. I nastavljamo sasvim normalno, nije se ništa desilo, nije ništa, sve je bilo okej, okay, nije ovo ovo. Je li ovo? I ovako je znači u saobraćajan, ja za zancije s tobom. Ma ne brate, čuješ ovo, ja vam udarila punta od 1000 eura. Aj, ovo je, znači ide naslov, udarili smo auto, imali smo ekses, nasnimali idemo dalje. Ovo je naš. Ali idemo dalje. Idemo dalje. Sad smo priča, da. Brate, ljudi ili su glupi ili se prave glupi, brate. Ja ne mogu da vjerujem da neki ljudi misle da ja stvarno ono pričam jer je meni smiješno. Da. Ja sve one viceve što pričam, pričam zarad mog profita. Jer da. Ja te ljude sa TikToka, ja nemam zaradu na TikToku jer ja nisam retard koji moli i prosi da, po TikToku yes. za registar. Da, što misliš o tome, Maja? Fuj, ono mi je nešto najodvratniji na svijet, brate. Bolje prosi na ulici, stoji na semaforu, prosi nego onako. Daj ti, ono mi je nešto najodvratnije što sam ikad u životu vidjela, iskreno. Sam, da udahnem, čekaj. Imam kako se zove ja društvo svoje isto koji su na TikToku, ovo ono... Pazi, ja iskreno to ne podržavam. Ne, to je, ono, mi je vidim užas. Da je, da, hoće li ti dati, neće li, moraš mu se smijeti. Blam, brate, ono je, giftovi, ruže, ajde, bešte. Užas, brate, baš mi je to odmah. I ukoliko se mora upali taj OnlyFans, ima neko vrijeme kad se on pali ili može uvijek? Pa znaš kako, sve što si aktivniji, to više imaš para i više profita, razumiješ, kao da. I generalno i u poslu, sve što se više posvetiš bilo čemu, zaradiš više para, kako se zove, ali generalno to je ono, bukvalno zezanje, znaš, meni OnlyFans hobi, meni inače roditelji imaju para, imamo građevinsku firmu u Crnoj Gori, razmišljaju. Dobri, šta ste oni ništa... rekli kad si pošla sam biti? A tata je poludio, kako se zove zbog OnlyFans, ali majka ono, šta sad, znaš. Šta ćeš tvoj život? To ti ja kažem, kako zove, jer ja prvenstveno ne želim da zavisim ni od koga. Da. Ja sam to samo prvo zbog toga otvorila. Jer brate, ja sam ti razmišljala, zaradim 100 eura, 100 eura, ali je moj 100 eura, kapiraš me, ti 100 eura se pretvorilo u prijateljice na tebe sve, kako one reaguju, društvo, kako? Nemam. Ostiš, kad se pojaviš, vidim, slikaju te gdje god dođeš. Svuda, pa nemam pojma, znaš, ono, nekim mojim drugaricama je to gotivno, nekim nije, ma mene to reinteresuje, razumiješ. A kakav još čovjek, kad znaš neko, na primjer, da... Ono, zaspe misleći o tebi, to ti ono, imponuje nekad, a? Kako ne? Imponuje ti meni sve, brate, meni da ne imponuje, ja bi ti sve pokazala. Da. Hoćemo da se okrenemo polu, brate. Hoćemo, ovdje ćemo se. Kad smo udarili na trenizor najjače, brate. ne, da ide kazna, 500 eura ima štete, šta ćeš? Da ćeš tako bilo suđeno. A znači, ima li nešto, evo, što misliš do kraja godine, novo, da bi žela da još uradiš, da evo, prati od tvojih koji gledaju, vidi me, YouTube kanal ti aktivan. Ima li nešto što još nisi stvarno? Uzimam uskoro neki
brutalan auto. Mislim, ja već imam, uzela sam M8 Competition, ali kako se zove, neću ga dugo zadržavati, njega ću da prodam, prodat ću ovaj auto, dodat ću još neke pare i uzimam nešto baš prebrutalno. Ja. Do kraja godine, znači... A šta je sa bakom? On kod je oko bacio, malo nešto sa vas dvoje spominjete. Nešto a vas ima... da on mene mora da prouče. Jes, nešto, nešto tu ima, ja mislim. A nema ništa, nego rate, šta god se deša, pazi, i on je ono vidio sad da sam ja popularna, ovo ono, znaš, pa se malo, ne mogu ja da kažem da se baka kači na mene. Ma realno, kači znate... se, brate, e, pa, kači to, se, vidim nema. Ja. Malo te provuče, nikog ne provuče kod tebe. Ne bi ja sad tu ja. Da ispane da sam ja nešto sad popularna, da. Ovo ono, kako se ali vidim ja, svako malo nešto tu u bocne. Tebe ne bocne, znaš, ja vidim da je tu nešto ima, nešto se dešava. S moje strane ništa, s njegove ne znam. Kako najveće izlazi, gdje se izlazi, šta se radi? Bravo ti kažem, ja po klubovima više ne izlazim. Dobro. Baš ono, ako se zapijem, ono, izaći ću, ali to ti je jedno u mjesec da. Dana, bukvalno. Ja ti više volim onako one po restoranima da sjednem u 6, piju ako pijem, ako pijuckam, pijuckam. Kako se zove, do 12 idem kući da spavam. Postala sam ti onaj pravi penzioner. A dobro, to je isto, to je okej, okay, sasvim, to je okej, okay, to je dobro da je tako. A onaj, vidim casual si, nisi ono nešto da se napucava. Ma da... ne volim ti ja to, katastrofa. Ja sam ti se samo jednom u životu našminkala, znaš? Jednom u životu, na svadbi jednoj na kojoj sam bila i to ti je to, brat. Znači, nije... A sad to... sam stavila naočare, jer nisam sredila obrve, tako dobro, da... Dobro, a reci mi ovo, vidim, putuješmo onako... Svuda. Sve te jake destinacije. Svuda, to ti sve sa mojim momkom, idem kako da. Se zove, mislim, ali... Brate, ja ne mogu da ne budem ja da na svakom potovanju ne potrošim, brate, 10.000 eura, ja sam retar, brate, kunem ti se, jer ja, znaš šta ti se, kad ja on odem na potovanje, to ti se meni svrstava obavezno i da ja šopingujem i to, da. To mi je pakao, kunem ti se, boga, jer ja svaki put dođem kući i rekao, ja moguće sam toliki retar, kupujem stvari, brate, koje mi ne trebaju, da. Jel me razumiješ, meni samo to nije jasno zašto to radim. Dobro, a koje, na primjer, ono što su meni pisali na Instagramu, tvoji fanovi pitaju koje najviše voli boje gačice, grudnjaka. Jel roze to ja kao? Ja najviše volim bez. Eto da znate, još bolje. Oni meni pitaju roze, jeli, eto vidite. Ja najviše... Mislim, rozu si napravila bumbojom. Da. I ovo sad Barbie, ne znam ko je jači, Barbara ili Tamara? Pa da. Ili Barbie ili Tamara? Bukvalno, brate. Kako se zove, kažem ti, ja stvarno iskreno ti kažem, baš ne volim donji veš i najviše volim da sam bez njega. Da. Ali, ako bi već morala da biram nešto, volim ovako bežu. Beš, znači ništa roza, eto čuli ste, ani. Roza no. Roza je samo za kola. Samo za kola. Samo da privlači pažnju. Onaj, i tenis, eto, malo ćemo se toga dotaći. Bilo je, znači to te naučilo neke ozbiljne, znači imala si, sigurno morala si rano ustajati, pridržavati se ishrani, to ti je pomoglo u životu i za liniju. Kako nije, ja iskreno ti kažem, 4 godine nisam ušla teretanom, ja da. I dalje izgledam top, brate. Top izgledam, s obzirom da ne treniram. Imam da. Sad jednu baš ozbiljnu operaciju, kako čega, se estetsku, dobro. Idem da radim dup, da. Kako se zove... Koliko je, dup skida odnekle, jel mora ti skinuti? Ne, radim implant. Čuj to, sad ima sad i to. Da! Joj, dok ovo ide, pa memo, memo ti ostao na Commodore 64. Radim implant, kako se zove, idem u Tursku da radim, da. Kako se zove... Koliko to 5.000 eura, jel? Ne, u Tursku kod ovog doktora ide koji je radio Kim Kardashian, ki du... 16.000 eura. Oh. Pazi, imaš ti kod nas za 4.000 eura da uradiš. Ali ja idem, brate, da uradim naš, ono, kod nekog najbolje, jer, brate, ako ti jednom s**be neko, tu operaciju ti ne možeš nikad, nema popravke, nema. Možeš i šta ideš, valovito nešto preiš, jel? A, pa da, brate, pošto igram sad dobro da bi znalo, odlično, realno, hvalim i du**, moramo da napravimo. Kažu, kako kažu, žena bez du**, tako selo Beško. Eto tako. Sve si im objasnio. Jo, sad kad mi budu to u komentaru na TikToku pisali. Znači to ideš, a to u ovoj godini radiš. I koliko je se oporavak to mjesec dana, radim. Jel? To sad radim poslije ljeta, oporavak je mjesec dana za normalne ljude. Da. Ali za mene je oporavak 3 mjeseca jer ja, brate, nemam prag, kako ti kažem, prag bola mi je, znači toliko nizak, ne mogu da ti opišem, mene boli ovo, brate, kad taknem. Oh. Ja kad sam uradila grudi, ja nisam mogla mjesec dana, brate, doći sebi. Ja. Kad sam plakala svaki dan, proklinjala dan kad sam ih uradila, da. Ali sad mi je ovako top. Ja. Ali, znaš ti kako je mene to sve boljelo. Sad ćemo da vidimo.
možemo mi slobodno nazad, ko će tu. Znači, to je, sve ćeš uraditi, vidiš ti dok je to danas došlo, savršeno naprave. Znači, od daske danas se pravi bundeva. E, da. Nema više, znači, nijela. Ali dobro, to je sve svijet i sve će tu biti, ja mislim, jače. Idemo, ja sam zaboravila. Idemo, znači, olavo, prema, sad ću ti objasniti, mi sad moramo na sajem. Prema sajmu. Aha, ja bi, samo ja ne vidim moj telefon, noši ti to. Evo ja ću, no. Evo. Aha, samo sajam i idemo prema tamo, taman to nam jedno 5-6 minuta odavde, ja mislim bar tako. Sad ćemo da vidimo. Sajam. Sad ćemo vidjeti pošto smo... Lažna, duvaj ga teta. ne, boga mi si u ekscesu. A u, znaš kako sam ti... Evo ovdje. Tu. Znaš ti kako sam ti ja juče izbrao motoristu? Je li to je bilo? Brate, milion ti izašao da me bije, znaš? Da. Izašao lik da me... Onda, tu izašao, mislim, izašao si išao s motora da me bije, debil. Dobro. Ono se da si zaključan kola. Lupo mi da stašao, brate, ja rekao majku ti. Eto, vidiš, znači, sklona je, znači, tim problemima, problemima u saobraćaju, ali zato u OnlyFans nema problema, nema. Tu je samo opuštanje. Tu je, OnlyFans je rešavanje problema. Dole, jest, rešavanje problema i to je to. Ko još nije rešio problem s pari, rešio je sa puno pari. Znači, ima ta mjesta. Rešo. A kako klinci ovi, oni, brate, ja vidio meni, sam oni klinci najviše gotive. Vidio sam oni te baš i oni te dijeli i šeruju na TikToku. Jeste, klinci me najviše gotive, brate, a ja, pazi, ja stvarno volim svakog i da ispuštujem i da se slikam i da stanem i da popričam da. I sve. Vjerovatno mi zbog toga i gotive, znaš, imaš ti ljudi, brate, koji ono mršikaju djecu, znaš, neće da se slikaju. Ja, pa evo to. Ti ona Anja Blam. Ja, dobro. Ma ja, zato jes blam, ja. Pa, ona ide, brate, mršika djecu okolo, ono, mislim, katastrofa, pazi, ja nemam ništa protiv cure, ali onako ponašanje, brate, meni uopšte nije ugodno. Ma vidim ja tiš zamijeniti nju ubrzo. Joj, šta je ovo, joj, mi će ću poginuti još ovako. Ja, daj, samo me do, daj me do televizije, molim te. Ja, ovo je već upar s džokerom, e. Nije do mene, brate. Ovo je već. Kažem ti, ja stvarno volim da ispuštujem svakog i da, i ono, i volim generalno da se dešava nešto, da. Znaš, hvala da je neko zezanje, smijanje i za, ono. Evo ti ovi vidiš ispred ti daju znak, da. Viš ti je mašu. Javljaju se. Ja, šta radiš, e, pa ne, ovo je stvarno mega, mega drive, kako se kaže. Ludaci. Eto. Tako da... A kako Raja ono iz mladosti, šta oni, kako oni na sve reaguju, koji te baš dobro znaju? Evo snima na sve. Evo snima, jes, a vidim sve pa ću. Šta sam ti ja, šta gledaš bre djede? A dobro, ovaj malo i ovaj, svi vidiš upadivo. Kako ja mrzim kad me tako neko ispod oka gleda. Yeah. To mi je nešto najgore, kunem ti se, braćo, ono, daj pogledaj lijepo, normalno, kreni glavu, ne odavde čini, ovako gleda. Ja. Yeah. Ajde, Ne, jako agresivna vrela, znači da je... Puna tog mladalačkog entuzijazma, znači ima to, a ona, još ovo ti nisam rekao, pošto si evo u Crnoj Gori odrasla na to, kako misliš dole ovo, evo svi su sad budva, sve je to, to, kako na to reaguješ, kad tamo kad skaču, plešu, gole, okej, a ovo im nije okej. Ma da, bre, foliranti nisam, e, pa ti kako, znate, njima je okej da se naroljaju, ja ne znam sad, kako ti, da li ja to mogu da kažem, malo je vulgarno, brate, one se naroljaju jeb za gram bijelog da bi se drogirale, to im je okej, a nije im okej, ima to ni fan zaradi za svoj dinar. Kuda nam sad vidi? Sad ćemo mi da se polukružno okrenemo. Aha, jes. To nam je najlakše. Dole, ja mislim, evo ovdje. Kapiraš, to im je okej, a da imaju oni fans, da imaju svoj dinar, da ne mole na TikToku za poklone, to im nije okej. Kako se zove, ono, mislim, to su meni prepripne stvari. E pa to, stvari. Znači, jeftino, ono, svak svoje nešto brani. Ne, znaš kako ti ja kažu za te cure, k***** volonterke. Da. I ne naplaćuju, znaš, nego ono, volontiraju, brate. Ko hoće, može. To ti je to, brate, te sve polirantkinje. I sad ovdje, lijevo, i to je to. Aman, bala smo ovo, a samo onaj čiča auto razvali. Kako, a ono je namjerno napalio, da ostavi svoj ožiljak na ovom prelijepom autu. Da, legenda. Da. Još se ovo naljuti. Još njemu krivo. E šo? E sad nam vam lijepo što zovu. Lijepo smo se ispritali. Fino smo se vala, eto. Znači u četvrtak 21 sat. Sljedeći gledajte, znači ide šok. Bilo je svega. Svega. Saznali smo i za ove curce
koje glume fine djevice Marije, a na kraju vidiš jašu se kako se već jašu. Sve nam je Tamara fino doslovno objasnila, tako da budi ono što jesi, nemoj se glupirati. Naravno. Da nemoj. I vidiš kako može žena bez šminke na licu, ali zato dole je treba jedno 50.000 eura da je to u pulu. Pa to, to. Ako, ali onda sad kad se sljedeće godine u Monte Carlo pojaviš... Ide gaz. E onda ide gaz baš. Ide gaz onda. Čekaj sad, evo ide. Sad evo ovdje mladi spoteri. Yes, yes. Mladi spoteri. Aha, yes, ide, yes. Idu na destinaciju. Tamo svi idu. Znaš ti su ti oni nazvali, brate, onu ulicu, Spoterska ulica. Jel maj, da. Kudan ti se u Boga? Pa znači, ja, to je, evo sad vamo, samo tamo na onaj, a možeš evo koji god ovdje. Jesi ti kolima, jesi? Jesam ti, meneć tu, taman kod kola. Može. Tu.